Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli na kanal MBS Info, moje ime je Bojan. Naš današnji gost u emisiji je profesor dr. Borislav Kamenov, imunolog i pedijatar. Profesore, hvala što ste gost u našoj emisiji. Hvala i vama. Profesore, vi imate ogromno iskustvo što se tiče lečenja ljudi i mnogi ljudi vas posećuju, traže i tako dalje. Da li možete da uporedite današnje vreme, znači što se tiče tih bolesti i ono vreme iz perioda recimo 60-ih, 70-ih godina, kada ste vi počinjali da radite ovaj posao? Pa postoji, sigurno da postoji razlika. Znači ja se sećam nekih vremena, pa i onog dok nisam ja radio, ali sam znao za neke bolesti koje su bile relativno česte. Znači bila je tuberkuloza. Kad sam ja dolazio da radim na dečju kliniku, pre toga su mi pričali ti stari doktori. Čitavo jedno odeljenje je bilo za lečenje tuberkuloze i naročito gnojnog tuberkuloznog meningitisa. Znači to je tuberkulozno zapaljenje moždanice, gde su oni punktirali decu, to su bila teška oboljenja. To je bilo uglavnom vreme diktira te bolesti, znači okruženje, vidite, i tada je okruženje diktiralo. Uvek ima nekakvog nasleđa, uvek ima neke genetike, ali genetika nije presudna, evo recimo sad nema tuberkuloze, ako se genetika nije promenila za toliko godina, ne može, genetika se menja, mnogo duži vremenski period treba da se promeni genetika jedne vrste, jedne nacije, jednog okruženja, ali eto, bilo je to vreme i oko rata i gladovanja i slabe ishrane, što je karakteristično za oboljevanje od tuberkuloze. Tad se gradili ti rehabilitacioni centri, evo mi smo imali u Nišu, to je u Kneselu, centar za lečenje tuberkuloze van grada, gde je malo više kiseonika. Znači, tuberkuloza je predstavljala veliki problem, a zatim nije bilo lekova, pa su onda se našli lekovi protiv tuberkuloze i na neki način popravio se standard stanovništvu i na neki način se to smanjilo, to oboljevanje od tuberkuloze. U principu, oboljevanje od drugih bolesti je bilo znatno ređe. Naročito mislim da je bilo znatno ređe oboljevanje od malignih bolesti. Pojavljivalo se tu i tamo, ali to je bilo mnogo retko. Mnogo retko. Neću da kažem da je dijagnostika bila idealna, možda nešto se nije ni prepoznavalo, ali mislim da je bilo mnogo ređe. Pa i deca su se malo ređe razboljevala, pa i odrasli su se malo ređe razboljevali. Znači, nešto se dešava, ja bih rekao, dešava se sa našim okruženjem koje je ključno za pojavu bolesti. Genetika da, sve je to genetika, ali okruženje je to koje direktno, što ono kažu, svira po klaviru našeg genoma. I ako je okruženje loše, ako okruženje nije dobro, onda se pojavljuju bolesti u većem stepenu i mnogo češće. Tu se pojavila i radijacija, tu se pojavili osiromašeni uranijum, tu se pojavili avioni koji puštaju od ozgo svakakve gluposti. Znači to sad ništa nije to slučajno, bez obzira što se to tako prikriva i ne priča se o tome, ali mislim da mora da se kaže da to su sve stvari koje nam prave neku situaciju da se često razboljevamo. Tako da okruženje je mnogo važan faktor i okruženje govori da mi sve imamo veće izazove u odnosu na pojavu bolesti, a to je i hrana, imunni sistem ima strada. Znači, zašto to loše okruženje, zašto ti toksini koji se nalaze, da li u vazduhu, da li u hrani, da li je hrana loša, znači to ćemo da kažemo, recimo ja kad sam bio dete bile buše krave. Buše krave davale, imali su takozvani A2 kazein, koji je zdrav. Sada imamo simentake koji ima A1 kazein. I ogromno broj ljudi ne podnosi mleko. I deca se brane od mleka, ali ljudi to ne prepoznaju. Pamte ona vremena kad su bile buše krave. I onda kažu, pa dobro da se zdravo da se pije mleko. Pa nije zdravo kad ne podnosi dete, ono ga neće, a roditelji ga nateraju na silu. I onda ga naprave da bude bolesnik, zato što ga teraju na silu da jede ono. Ono prepoznaje svog neprijatelja, i bori se jadno, ali baba, mama, pa i doktori kažu zdravo da se pije mleko. Pa zdravo je bilo, ima milion stvari koje su zdrave, ali ima nešto što nije zdravo, to je kazein, taj A1 kazein.
Ko ne podnosi A1 kazein, on će da bude večiti bolesnik ako koristi mlečne proizvode. Jel svi ne podnose taj... Ne, 70% ne podnosi, to je mnogo. 70-75% ne podnosi. Sad ima, na primjer, napravili su, na Novom Zelandu su napravili, izabrali su te krave, napravili su to su napravili takozvano A2 mleko. I deca se tamo razboljevala mnogo od šećerne bolesti. I sad se neko dosetio i istestirali su krave i izdvojili su te koje daju A2 kazein. I onda kad su napravili te krave, izdvojili i namnožili ih zapravo, i onda sad se u Australiji možda kupi A2 mleko, A1 mleko kao i na Novom Zelandu. I od tada se smanjilo oboljevanje od šećerne bolesti kod dece naročito. Vidite, evo to samo jednu stvar promenite i vi imate mnogo manje šećerne bolesti, a kad imate manje šećerne bolesti imate mnogo manje drugih bolesti. Znači samo jedna prosta stvar. Znači to ima u Danskoj Jersey krave koje daju takođe A2 mleko. Samo Kusturica ima te krave u Srbiji. Niko drugi nema. Pa da li prodaje to mleko? Ne prodaje, pa ne može, to ima malo za sebe tamo, za svoje tamo. Svoje potrebe. To sam ja čuo, nisam video, ali sam čuo. Hoću da kažem, sad ima i u drugim zemljama koji pokušavaju da naprave to, da selekcionišu krave i tako dalje. Koga to sad interesuje, to je pitanje, mislim. Tu treba da se država potrudi, to ne može kao onaj ko ima 30 krava da to napravi. Mora da ima bar 1000-2000 krava farmu, da može da napravi takvu selekciju. Razumete mi, da pokrene taj lanac. Moguće, ali da li to nekoga interesuje ili ne interesuje, ja mislim da nikoga baš i ne interesuje. Zato što prosto ljudi to ne veruju. Pa svako svašta priča, mislim tako, mi smo došli u neko vreme gde svako može da priča, ali ne pita se da li je to tačno ili nije tačno. I tu smo mi, zatim šta smo drugo uradili? Hibridi. Naši seljaci su izgubili semena. Vi da pitate, ja kažem svakome da koristi osmoredni kukuruz osmak, to su naši preci. Znači u Srbiji samo Kuršumlije i Prokuplje imaju to. I to znate koliko, ima možda 5 kuća koji to imaju. Stari ljudi na planini koji sami su ostali. Ne možete vi ni tamo da kupite na pijaci osmoredni kukuruz osmak, takozvani. To je zdravo, do Boga zdravo. A sada mora bilo koja vrsta, znači i pšenica i kukuruz da... Sve su hibridi. Hibridi, ali recimo ako bi ostavili od ovog roda zadnjeg... Ne rađa se ništa, ne klija. Šta to znači? Pa to znači da je namerno uništeno klasično seme, da bi se sve ušlo u nekakvu finansijsku priču prodaje semena. Znači to vam je Monsanto, to su vam i drugi, i ne mora da bude Monsanto. I drugi hibridi nisu baš preterano, mislim, zdravi, možda nisu baš kao Monsanto, ali jeste... A koliko tu tiče, recimo sad, na našu ishranu, kada jedemo takve žitarice? Mnogo utiče, evo ću da vam kažem zašto. Jer to seme, znači, nema rod, a kad ga mi jedemo, šta se događa sad? Pa ne, ono ima rod u prvoj generaciji. Da, samo to. Ima rod, ali je drugačijeg sastava. Manje, da. Znači, to nije seme koje su jeli naši preci. Znači, naši preci su se navikli na hranu koju su jeli. I mi smo to nasledili. I mi to bolje varimo, i mi to bolje koristimo. Znači, sad su došla nova semena, koja mi, pitanje koliko varimo, ima drugačije sastav, sve je drugačije. I ako mi to dovoljno ne varimo, ako je to agresivno na našu sluzokođu, na naše creva, onda se mi zbog toga razboljevamo. Da. Koliko ima uticaj te pesticidi? Pesticidi pa dodatna priča. Znači, to je sad pitanje koliko kada oni prskaju, da se gleda karenca, da li sad, verovatno ne može ove sorte nove, one ne mogu bez prskanja. Kako kaže naš seljak, ode u poljoprivrednu apoteku i kaže, daj mi nešto da isprskam, on mu da tamo nešto i nema veze. Pa ne, on mu da, ali on isprska, ali da li vodi računa koliko treba posle toga da prođe pa da se to proda ili da se koristi. Naročito ne vodi naročito računa. Dolaze tu pacijenti, pa ja od njih čujem uglavnom. Kaže, otišao kod komšije, paradajz super, fin, deluks, ja komšije, mnogo ti lep paradajz, možda mi daš 1-2 paradajza, on kaže, nemoj da od ovoga da uzimaš, to sam ja naprskao zelen za sutra za pijac, preko noći da je u crveni, nego iz one korpe tamo da uzmeš, to smo za nas brali. Znači, hoću da vam kažem, mislim,
nema koliko je svesti. para postala nemoralno. Koliko nema svesti u ljudima. Koliko nema svesti, on će da prevari svakoga samo da zaradi. To je mnogo tužna priča. Pa ja sam čuo recimo životinje, prasiće kad prodaju, znači da ih daju neke otrove da bi pile mnogo vode, da bi povećali recimo da bude umesto da bude 12 kg, da bude 15 kg. I ako ga čovek ostavi da ga čuva, ono umre zbog trovanja. A ako ga zakolje, on ga pojede. Znači, hoću da kažem, takve stvari se događaju, to vi čujete tako od pojedinih ljudi iz života, iz prakse, koji to kažu, ali to sad da se vodi račun o tome, to treba da postoji inspekcija, ja ne kažem da ne postoji, ne kažem da im je lako da mogu sve to da uhvate, pogotovo kad se prodaje stoka, recimo, ili hrana na pijacama gde se baš ne kontroliše dovoljno dobro. I nije moguće sve da se iskontroliše. To je najbolje da ljudi imaju savest, ali najčešće nemaju. Da. I to je ono što nam proizvodi posle toga bolesti teške. Recite mi, kako mi možemo da prepoznamo da li je naš imunitet dobar? Pa ima 1000 načina da prepoznamo, znači on se manifestuje, mnogo se ranije manifestuje nego da dobijemo bolesti. Jer pazite, imamo tu jednu, da kažemo, zabunu i zabludu. Mi smo naučeni i u medicini postavljamo dijagnoze bolesti, koje imaju određene karakteristike. Te, ne znam, crveno grlo, kašlje, ima temperaturu, povraća, ima proliv. I mi tako postavljamo dijagnoze po organima, razumete me? I to je nekakav naš orijentir, tako, i onda kažemo to lečimo tako, ovo lečimo ovako, ono lečimo onako. Ali sve te bolesti imaju neke svoje pozadine. Jeste infekcija važna stvar, ali ne razbole se svi koji se inficiraju. Neki dođu u kontakt sa bakterijama, sa virusima, pa ništa, a neki se teško razbole. Znači, stanje organizma je odlučujuće. Znate kako, Pasteur koji je otkrio silne bakterije, i mnogo toga je uradio da se poznu te bakterije i tako dalje, i prve vakcine uradio. Na samrti je jednu ovakvu rečenicu rekao, kaže, bakterije su ništa, organizam je sve. Hoće da kaže, kad je bio mlad, bakterije mu nisu mogle ništa, a sada mu mogu sve. Zašto? Zato što ima loš imunitet. To stanje imuniteta je odlučujuće za pojavu bolesti. I to ne samo infekcije, nego i svih ostalih bolesti. I vaskularnih, i degenerativnih, i neuroloških, i kožnih, i svih mogućih bolesti je taj poremećaj imuniteta, odnosno ja bih to rekao, nije poremećaj imuniteta, nego poremećaj interakcije sa okruženjem. Jer to okruženje koje je oko nas, njegov kontakt sa našim organizmom kontroliše imunni sistem, a to počinje u crevima i u respiratornom sistemu. Znači, pazite sada, znači, šta je sad tu suštinska stvar? Imunni sistem prepoznaje strane belančevine, strane proteine prepoznaje, tako prepoznaje bakterije, viruse, tako prepoznaje. Ali i hrana je strana belančevina. I svinjsko meso je strana belančevina. I kravlje mleko je strana belančevina. Znači, organizam, to što je hrana, bez obzira što je strana belančevina, ne sme da prepozna kao neprijatelj. Mora da ga prepozna kao prijatelj. Znači, mora da postoji ta tolerancija u crevima kad to pojedemo, da ne pravi zapaljensku reakciju, da mi počnemo da povraćamo, da imamo proliv, nego da se... Nadimanje, nego da se rastvori, da se razloži enzima i da to uđe u organizam i da to mi iskoristimo. Međutim, dešava se da mi kad to pojedemo, mi počnemo da reagujemo na to, znači počnemo da se bijemo sa našom hranom, napravimo neprijateljski odnos. To se zove poremećena oralna tolerancija. Znači, ne tolerišemo hranu, a kad ne tolerišemo hranu, onda počinje Oktobarska revolucija. Znači, onda nesvarena hrana prolazi kroz creva, ulazi u organizam i počinje da stvara zapaljensku reakciju. A ta zapaljenska reakcija sad širi svuda. I u mozak ide, i u srce ide, i nema gde da ne ide. I onda pravi bolest. I mi sada uzmemo pa lečimo zapaljenje pluća, mi lečimo zapaljenje nosa, mi sve lečimo, ali ne kapiramo u stvari o čemu se radi.
to su stvari koje mi se jave pre nego se razbolimo. Znači, njemu se creva bune, on ima gasove, ima nadimanje, ide muka i nevolja, a on ništa to misli da tako treba. I kad tako treba, naravno, onda creva cure, ulaze otrovi i nastaje užasna komedija i mi počinjemo da se razboljavamo. Da će da imamo alergijsku reakciju, takođe da će da imamo ekcem, da će da imamo orkoprivnjaču, da će da imamo povraćanje na dimanje stomaka, da će da imamo glavobolju, da će da imamo pritisak, da će da imamo poremećaj ponašanja, da će da imamo neurološke, kardiovaskularne i koje kakve druge bolesti, da će da imamo autizam, na primer. I to je to. Sad, mi radimo silnu genetiku takvim bolesnicima. To potroše ljudi silne pare. Rezultat nikakav. A sve u interakciji s okruženjem. Promenimo tu priču i ona se deca izleče, progovore. Izlečimo ekcem koji mažu, kreće, razmazuju, nema Bože pomozi, ništa. Ali kad promenimo tu priču, kad promenimo malo ta situaciju sa crevima, kad promenimo malo hranu, kad promenimo neke vitamine, na primer, vitamin D je vrlo značajan, onda mi mnogo toga možemo da unapredimo i da praktično zaustavimo razboljavanje. To se zove promocija zdravlja ili prevencija razboljavanja. To je sve moguće, ali sad to nije baš u interesu svakome da to radi. Dakle, sve te bolesti su u stvari povezane sa okruženjem i sa našom crevnom florom. Jeste, sve je tako. Okruženje... Šta je tačno okruženje? Na šta tačno mislite? Mislim na okruženje, mislim to što jedemo hranu, to je okruženje, to što dišemo vazduh, to je okruženje, to što... Znači, aerozagađenje? Aerozagađenje, sve to isto. Ne mora da ide preko creva, ide preko pluća. Sve to isto, nema bitne razlike. Sve je to isto. Ovo što kažemo, što dolazi iz aviona, to sve mi udišemo. I to sve iritira našu sluzokožu. I sluzokoža postane propustljiva, curi. I to ulazi u organizam. I onda mi počinjemo da se razboljavamo. To je prosto ko pasuri. Kako da se zaštitimo? Pa ne znamo od ovoga kako da se zaštitimo kad je to neko isplanirao. Kad je neko isplanirao da se ljudi razboljavaju, onda teško da se zaštitite. Razumete li me? Znači, mogu ljudi da se zaštite, ali smo se mi već odavno predali, na primer. Šta mislite, seljaci od kad su predali svoje seme da ne postoje više, nemaju, ne znaju oni da šta su njihovi preci stavili. Mali prinos, kažu. Pa mali prinos jeste, ali vidjet ćemo, što kaže, konac delo krase, je li tako? Vidjet ćemo dok će da stignemo sa tim. Znači, zaboravili su priču, to su agronomi ih navukli na to. Znači, ja imam čuo sam puno biologa koji pričaju, ne to, GMO to je normalno, to je super hrana, to tako treba, naravno, da kad ih neko plati, tako pričaju. To su sve ljudi koji to pričaju da bi obmanuli narod. I to nije uopšte, mislim, nije etično, nije normalno, nije civilizovano, nije... To je akt, po meni, akt neprijateljstva. Da prevariš narod, to je akt neprijateljstva. Pogotovo ako oni vama veruju, ako imate vi obrazovanje, imate kvalifikaciju i oni vama veruju, misle da vi to tačno što pričate da to je istina, a to u stvari vi ste prevareni, vi propagirate neki proizvod, radite za neki proizvod. To je znači neki neoružani oblik ratovanja. Pa jeste, to je protiv stanovništva, to je satirate stanovništvo, pravite bolest. Svesno ili nesvesno? Pa sad, ja baš i ne verujem da su oni svesni toga što rade. Ja vrlo često mislim da su oni nesvesni, ali ako oprostimo na njima će ostati carstvo nebesko. Je li tako? Prema tome, mislim, svako mora se pipne što kaže u glavu i da kaže, ako ja nešto znam, onda treba da kažem i drugima da znaju šta je to zdravo, šta nije zdravo. Bez obzira što mogu da ima posledice, jer to nije lepo kad pričate nešto što se kosi sa nekim propisanim pravilima ponašanja. Da. Znači, faktori koji su? Znači, aerozagađenje, elektromagnetno zračenje, hrana... Tako je.
Znači, nezdrava Pazite, hrana, to je evo sad ću da vam kažem, industrijska. jeste. Na primer, evo što ste rekli sad, koncentracija negativnih iona, vrlo važna. Znači, kad ima negativnih iona u atmosferi, to je zdrava sredina. Kada su pozitivni ioni dominiraju, to je loša sredina. To su meteoropate. To su oni koji se osjećaju bolesno kad se menja klima. To je kod mene slučaj. Znači, oni imaju pozitivni ioni dominiraju. A saslušajte sad mene, znači nisu samo ti pozitivni ioni koji dolaze s polja, nego oni se stvaraju u organizmu kod metaboličkih grešaka. I jedna vrlo česta greška, koju ja vidim kod pacijenata, je nedostatak kalijuma, na primjer. A kalijum je ion koji ga ima van ćelija i tu je mala koncentracija, tu kažemo po tim nekim jedinicama, to bude 3 do 4, 5 u vrh glave, a u ćelijama je 120. Sada, ti koji se truju hranom, oni obično nemaju kalijum. Kada nema kalijum, ne radi ta takozvana natrijum-kalijumova pumpa, koja generiše elektrone, stvara negativne ione u suštini u krvi. I kada ima dosta negativnih iona, onda krv lako prolazi kroz organizam. Kada nema negativnih iona, onda šta se dešava? Organizam počne da stvara više eritra, krv se zgusne i još teže prolazi kroz krvne sudove. Pa zbog toga što slabo stiže kiseonik do periferije, hlade se ruke i noge, pa se aktivira štitna žlezda i štitna žlezda počne više da luči hormona i onda jednog trenutka i ona strada. Sad vidite, jedna stvar vuče drugu, treću, a mi se uvatimo recimo pa lečimo štitnu žlezdu. Ovo drugo ništa ne vidimo pre toga. Ne pitamo ga za stomak, ne pitamo ga za gasove, ne pitamo ga da li se često razboljava, ne pitamo ga da li ima ekcem, ne pitamo da li dete pamti u školi. Pazite, takva deca koja se truju, slabo pamte, imaju problem u školi. Znači, opominju roditelje, kaže, kakvi ste vi roditelji, vidite, dete vam divljak, dete se muči, napinje se, nema kiseonik, znači nisu samo infekcije sindroma od čega mi patimo, nisu samo hronične bolesti, jeste to, ali vidite i obično društveno ponašanje, uspeh u školi, sve to zavisi od svega toga. A sve se to da ispraviti, samo ako hoćemo da ispravimo. Pa zbog tog kiseonika, nedostatka kiseonika, sportisti stradaju. Znači, niko im ne kaže da nemaju kiseonik. Pregledaju ih normalno, sve u redu, oni nemaju kiseonik i umru za vreme treninga. To se dešava, to su ti mladi iznenadne smrti. To se dešava, to nije tako retka pojava. Ide, pazite, evo ja danas sam imao sam jednoga koji, on je trenirao košarku, pa se zamara, sad ide da diže tegove, znači, a kiseonika nema uopšte. Pa ja kažem, čovjek, pa ti ćeš da umreš za vreme dizanja tegova. Pa kako to može da ide, kako to nikomu ne kaže? Ima volju, ali ništa drugo. Pa ne, on ima volju, ima on težinu, on ima sve poremeće, tog metabolizma koje smo rekli, dogurao je do negde i sada nekomu je rekao kako to treba da koristi one napitke sa mlekom, whey protein, treba da koristi i treba da vežba, da diže tegove. I naravno sve jedno i drugo ga dovodi do istrebljenja. Znači, prosto mora da se malo udube ljudi, da razmisle malo, doktori mora malo da misle o suštini, a ne o periferiji. Lako ću ja da mu napišem dijagnozu, kašlje, temperaturu, ima tonzilofaringitis. A drugi isto bi u kontaktu sa infekcijom, pa nema tonzilofaringitis. Što ovaj ima, ovaj nema. To se mi uopšte ne pitamo, razumete me? Ovo me damo antibiotika, ovo me ništa, znači. Ma nije uhvatio virus? Pa ne, on nije ga uhvatio, ali ako mi proverimo virus, on ima kontakt sa virusom, ali se nije razbolao. Znači, kontakt sa virusom ne znači da ćete vi se razbolite. Neko se razboli, neko se ne razboli. To sve određuje imunni sistem, da će da se razboli ili neće da se razboli. Ako je on dobro naštelovan, ako on dobro doteran, ako je dobro napravljen da reaguje dobro, onda nema bolesti. Ako nije, ako on pogrešno reaguje, ako je to takozvano prekoračenje nužne odbrane, kako pravnici zovu, onda on proizvodi bolest. A neki kažu da znači, nedostatak kiseonika u stvari dovodi do oboljevanja od kancera.
Jeste, Ili, pa- odnosno, Pa evo šta je, znači kada nema kiselnika, onda se dominiraju kiseli ioni. Kisela sredina proizvodi kancer. Eto, to je sledeća veza nedostatka kiselnika. Neko ima alergiju, neko ima česte infekcije, a neko ima razvoj kancera, zbog istih razloga. da. A kako mi sada da dovedemo telo u stanje da samo uzima taj kiselnik? Ili je li to kroz ishranu? Pa da on mogao sam, on bi se sam doveo u to stanje, ali on nije mogao sam zato što je mnogo grešio. Što narod govori o grešanje. Znači, neke stvari nije prepoznao u životu i grešio je. A šta je grešio? Pa grešio je, Bog mu rekao da ne pije mleko, on pije jogurt i jede sir. Onda jede pšenicu i ječam i raža, ove koje smo rekli kakvi su, takvi su. I onda to mu pravi problem, propuštaju creva i onda počinje priča urnebesna komedija, razumete? Znači, može sam da prepozna rane znake i simptome i neželjenih efekata hrane i da promeni da tu hranu ne jede. Kako to da se prepoznaje? Pa prepozna ima nadimanje stomaka, ima problem sa stomakom, gasove ima, ne podnosi tu hranu, ne jede mu se, on jede. Naterali ga komšije, baba, deda, mama, tata, doktori, zdravo je mleko da pije. On ne podnosi, oni ga teraju da pije. Znači, svako prepoznaje te probleme, nema da ne prepozna, ali ga neko prevari, kažemo da to nije ništa. I onda on krene da se ubija načisto. Krene. To možda se prepoznaje, postoji metodi kad se pregleda, mi mu tačno naćemo šta mu fali. Ali to je već kad dođe do doktora. Ali on uglavnom i ne dolazi kod doktora, nego ide da leči znake i simptome. Ovaj leči alergiju, ovaj leči nadimanje, ovaj leči svrab, onaj leči lupanje srca, ovaj leči povećan pritisak, ovaj leči zaboravnost. Jeste me razumeli sad? I dok mi sve to tako lečimo, svaku stvar pojedinačno, kaže, to moja baba govorila, kaže, svaka vaška obaška. Znači, jer smo mi to tako napravili, da nikako ne možemo da sastavimo celinu. Nikako ne može da sastavimo celinu. Svako pojedinačno gleda. I dok tako gledamo, mi ništa nećemo moći da vidimo. Moramo da integrišemo, da vidimo sve zajedno. A kad vidimo sve zajedno, onda ćemo lakše da dođemo do početka. Najteže je doći do početka. A kad nađemo početak, onda je to sve pravo. To je kao kad se umrse klube, kad se umrse. Znači, žena ne može da plete dok se ne raspetlja to, da se nađe gde je početak. A je li stoji ona izreka zdravlje na usta ulazi? Pa naravno da stoji, pa to sad. Pa to je. Pa pazite, Hipokrat je rekao... Ali i bolest. Pa i bolest, tako. Hipokrat je rekao... Hipokrat je sve u stvari rekao. Sve smo mi to zanemarili, sve zanemarujemo. On je prvo rekao, kaže, sve bolesti potiču iz creva. Pazite kada je to, koliko? Pre Hrista. Da. Drugo je rekao, neka vam hrana bude lek, da vam lek ne bi postao hrana. I treće je rekao, ko ne želi da promeni svoje navike, nemoj da ga lečite, neka se sam leči. Znači, vi mu kažete da ne jede, i on ne jede mesec dana, pa počne posle da jede, jer ne može kao bez toga da živi. I ubije se ko siroče se ubije. Znači, niste trebali da ga lečite, neka se sam leči kako zna i ume, je li tako? Znači, na neki način on je oslobodio odgovornosti doktora Hipokrata, oslobodio za one koji neće da menjaju navike. I ja sam se pitao kako su oni lečili kad nisu imali lekove. Pa oni su zato i lečili što nisu imali lekove. Oni su lečili promenom navike, uočavajući šta to izaziva bolest, šta to dovodi do bolesti. Ovo što kažu, kafa, masno, ljuto. Znači, i kafa možda bude dobra, i ljuto možda bude dobro, i masno možda bude dobro, na primjer svinjska možda bude dobra. Znači, nije to baš tako kako to se kaže, nemoj da jedeš masno, nemoj ljuto, nemoj ovo, nemoj ništa da jedeš. Na kraju kaže, po čega ću da živim. Ali postoji nešto što se prepoznaje kao problem. I to što se prepoznaje kao problem mora da se eliminiše. Ako bi to neko uvažio ko ima problema, on bi se izlečio. Ko hoće, ko neće, ništa, je li tako? Koliko je, pošto eto da ostanemo kod tog digestivnog trakta, koliko je opasno
po zdravlje taj izmešten želudac, hijatus hernije? Pa hijatus hernije isto nastaje zbog povećanog pritiska u stomaku. Znači, kada neko ima gasove, kada se nadima, onda povećava se pritisak u stomaku i onda ta veza, znači, to 12-pažno crevo koje se nastavlja na želudac, pritisak uvlači se, pravi se kao hernija, uvlači se gore u grudni koš. I sad to nekada možda bude malo, možda se vraća malo uz neki sadržaj, a nekada, boga mi, možda bude i mnogo, može deo creva da uđe gore u grudni koš, što je životno ugrožavajuće. Znači, to možda bude i mali problem da se rešava time da se podigne glava, da se vodi računa kad se jede, šta se jede, ali je sve nastalo zbog creva. Nije to nastalo samo od sebe. Moguće da to nastane zbog nepravilnog sedenja, recimo. Pa neće samo zbog može da ima... Ako su crevo u redu, neće da nastane. Neće, mora da pogura neko od ozda. Uglavnom, koliko sam ja mogu da zapazim, svi imaju problem sa nadimanjem, sa gasovima, pa onda imaju hijatus hernije. Neću da kažem da je to jedini način, ali ja mislim da je to dominantan način. Znači, ako neko shvati problem, on može da zaustavi da se ne razvije hijatus hernija. A kad se razvije, onda već je to problem za sebe. Razumite? Kako se rešava taj problem? Pa rešava se da kažemo da legnete visoko, da vam se ne vraća hrana. Boga mi, nekad se mora i hiruški da rešava. To treba da se proceni kakav problem ima, šta je to moguće, kad treba šta da se uradi, ali postoji, da kažemo, i ti klasični načini zbrinjavanja, ali postoje i načini koji su hiruški, gde se operiše i to se fiksira da ne može da se vraća. Znači, taj otvor koji je pukao gore, znači... Pa nije on pukao, nego se proširio to u dijafragmi. U dijafragmi prolazi, znači, iz želuca nastavak ulazi u crevo dole. I on je, sad kad pritiska od ozdo i kad se stalno vraća, onda jednog trenutka dođe da se deo creva počne da vraća gore. I to je onda problem, a to je uvijek zbog povećanog pritiska u stomaku. A povećani pritisak je nadimanje, stvaranje gasova. Šta vi kažete na ove preparate koji se sada reklamiraju, nadut stomak, pa onda se uzme nešto i to? Je li to samo može da pomogne? Pa ne, može ono da pomogne, po tipu da se trenutno da pomogne, ali ne rešava problem. Samo maskira problem. Znači, hrana i probiotici su odlučujući. Hrana, probiotici. Probiotici, ne svaki probiotik ima. Evo, recimo, ja dajem taj Immunolak koji je dosta dobar. Znači, tu su te laktobacili, bifidobakterije, koje omogućavaju tu bolju komunikaciju između sadržaja creva i organizma. Popravljaju, da kažemo, epitel. Rehabilituju sluzokošu. Znači, to je još jedan način gde možemo mi, da kažemo, pomoću nekih preparata da popravimo tu situaciju propuštanja creva, da unapredimo i da smanjimo propustljivost. I koliko u prosjeku traje oporavak? Pa, ti koji se truju dugo traje. To mesecima traje nekad. Nekada i kraće. Znači, mesecima mora neko da pije te probiotike? Pa ne toliko pa i da pije, ali naročito hranu mora da izbaci, to mesecima mora se izbaci. Pa doživotno neke stvari koje ne podnose nego hranu, doživotno mora da izbaci. Jer kad god se vrati nazad, sami se pogorša. Pogorša se još više nego što je bilo? Pa nego što je bilo, da malo. Tako da, tu nema, mislim, to promjena navike je suština svih suština. Da li ste vi, pošto ste non stop u kontaktu s pacijentima, da li ste u zadnjih par godina primetili neke anomalije što se tiče bolesti? Znači, da li se pojavljaju neke bolesti koje se ranije nisu pojavljale? Pa pojavljaju se, to vam kažem, pojavljaju se, ima više alergije, ima više ekcema, ima više asme, ima više autoimunskih bolesti, ima više maligniteta, sve je to vezano za to. Sa tim pogoršanjem okruženja i narušavanjem imuniteta. Znači, kad bi imunitet bio idealan, onda bi sve to pogoršanje
mogli da dovede ni do čega. Ali jedno drugo vuče. Jedno drugo vuče. Znači, mi da bi zaštitili imunitet, mi moramo da vodimo računa o tome šta jedemo, šta dišemo, jer ne možemo mi drugačije da delimo na njega, nema magičnog štapa. Evo imamo probiotik, na primjer, koji može da popravi propustljivost creva, ali ako se on i dalje truje, ni to ne pomaže. Mora da skinemo to što ga truje. A on vam kaže, nema tu šta da se sekirate, on vam kaže. On se žali, on ima nadimanje, on ima gasove, kad pojede to i to, on vam kaže bez ikakvih problema. Ali nema ko da ga čuje. Jer mu se leči bolest, razumete li mi? Da. Jer u šemi to nigde ne piše, nigde. Znači, kad nekoga boli glava, ne piše nigde da ga se pita za stomak, ne piše. Da, u stvari dolazi... A u stvari sve dolazi iz stomaka, uglavnom. Ja sam čuo skoro misao da kada se čovjek napije, pa drugi dan ga boli glava, u stvari ne boli ga glava, nego ga boli želudac, ali prenosi na glavu. Ma dobro, to sad se skomplikuje, ceo organizam se poremeti kad se napije, to je već, mislim, nema veze sa životom, to je tek trovanje par excellence. Razumete? Tako da... A tih ljudi koji koriste alkohol u Srbima, baš onako... Pa i alkohol naravno je štetan, ali... Znači, ja mislim da više ljudi strada od mleka nego od alkohola. Ja sam bio na jednom kongresu u Berlinu i sada oni prikazuju pacijente koji su transplantirali jetru zbog propale jetre. I šta se sada događa? Znači, sada neko se javlja da pita, rekao, to mora da je Srbin to što pita. Kaže, što ste vi njima transplantirali jetru, sve su to pijanice, ponovo će da upropasti tu novu jetru. Ste me razumeli? Da. Ona je, kaže, odgovara, kaže, pravo je kolega, ali kaže, od tih 27, 2 su zbog alkoholne ciroze, a 25 zbog mleka. Prvi put da ja čujem zapadnjaka da kaže istinu. Da. Sve je drugo zapakovano i komercijalno orijentisano, razumete me? Znači, jače, kaže, čekaj, pa to ja znam, deca imaju mnogo veliki problem, pa smo napravili fabrike hipoalergena mleka da se deca preteknu da prežive, ne mogu da prežive ako nemaju to mleko koje nema kazeinu. Razumete me? Znači, neko je shvatio. Kaže, ali to samo važi u detinjstvu, prvo nekako ne važi u detinjstvu, važi celog života. A kako vi postavljate dijagnozu? Možete da vidite čoveka i jednostavno kažete može da budeš od toga bolestan? Pa ja kad ga vidim, ja uglavnom znam šta mu fali. Ja mogu uradim i dodatne analize. Da. Ali čim ga vidim, ja znam šta mu fali. To je zato što to ja celog života radim. Da. Znači, ja sam navikao i na kraće puteve, i na prepoznavanje elementarnih stvari koje se s polja vide. Tako da ja se nikada skoro ne prevarim. Ja mu naravno odradim sve što treba. Ali ja čim ga vidim, na ulici ga sretem, ja znam šta mu fali. A šta recimo primetite kod čoveka? Pa šta primetim, na primjer ima podučnjake, primetim mu boju, primetim mu, recimo, ako mu vidim ruke da su mu crveni dlanovi. To se vidi iz daleka, to nije neka velika filozofija. To se sve vidi. A recimo one bele tačkice koje ima po noktima? To je nedostatak cinka. Cinka, aha. Najčešće. Znači, sve se to zna šta je. Nije to nikakva filozofija velika. Ako hoće neko da gleda? Ako hoće neko da gleda. I da se udubi, i da ga porazgovara sa njim, da popriča, i da ga pita za junačko zdravlje, i da ga pita za mamu, za tatu, za babu, za dedu. Razumete me? Jer to će onda vam prenese preko te familije, on će da vam kaže šta mu fali. Ste me razumeli? Da. Danas se svelo, znači odlazak kod doktora se svelo na to da... On vam uradi laboratoriju koja manje više ne mora ništa ni da vidi. Nešto vidi, nešto ne vidi, ali mnogo toga ne vidi. I vi imate normalne rezultate, a raspadate se. I onda kaže, nisi se još dobro razbolao, idi da se razboliš, pa ta dođe kad se razboliš. Ne ispunjavaš kriterijume protokolarne za postavljanje dijagnoze. Ste me razumeli šta to znači? Da. Znači, vaša reč, vaše osjećanje ne važi ništa pred protokolima koje je napravila svetska organizacija. Razumete? To je taj problem. Mi se tu saplićemo. I sve što se kaže, to je tako treba i tako mora. A ko to pravi te protokole? Pa proizvođači lekova.
Proizvođači lekova to prave. I to profesori budu plaćeni za to da pričaju i oni prave protokole. I to tako mora i to tako piše i to nikako tako ne radi, on će biti osuđen i proteran i... Ste me razumeli? Znači, ne smete da mislite svojom glavom, strogo zabranjeno. Pa, kako može da se odbranimo od toga? Jel postoji neki način? Pa, postoji da imamo jake ličnosti, doktore koji će da se bore za pacijente. Jer oni su ti koji to mogu da se izbore, pacijenti ne mogu da se izbore. Ali kad oni podlegnu i kad poslušaju šta im se priča, onda tu nema šta da pričamo. Razumete me? Ne kažem ja da je to sve loše. Ne kažem. I ne kažem da su to sve loše namere. To je šematizovano da početnik može da prepozna mnogo što šta. I to je za početak mnogo dobro. Ali to je samo za početak. Nikako nije za nadalje. Jer mora da se prepoznate malo dublje problematiku da biste mogli da date kvalitetan rešenje problema pacijentu. On prepozna, nikomu nije rešio problem, on ide obilazi, on snima sve mu rade, ali nikada nije dobio rešenje. Da. On jadan se žali, sve kuka. I on sve što vam kaže, kad vi vidite šta vam sve on rekao, vi kažete 3 knjige mogu da se napišu, ali ga niko nije čuo. Zašto? Zato što protokol ne kaže tako. Jer u protokolu kaže kašlješ, imaš temperaturu, to je bolest X. Brufen. Nemaš temperaturu, to je bolest Y. Ste me razumeli? A to da li imaš temperaturu ili nemaš temperaturu, možda je totalno periferna stvar. Znači, naprosto da kažem, moram malo dublji pristup, individualni pristup. Da, individualni, da. Svako ima svoju meru, nisu svi isti. Da, neko ima 60 kg, neko 160. Jeste, tako. I ne može svima isto da lečimo. A protokol ne kaže, on kaže svima isto mora. Ne, protokol kaže ako imaš 160 kg, uzi 2 tableta, ako imaš 60, uzi 1. Ali to ne vidi suštinu. Da. Suštinu ne vidi. To je najveći problem. Problematika, da. To je najveći problem. Znači, ranije su bili doktori, recimo ja to što sad vama pričam o kalimu, na primjer. Kad sam ja bio student, imao sam jednog asistenta, posle bio profesor Ćirić. I mi smo odlazili da nam pomaga. Van vežbe, van popodneka dežura, da vidimo pacijente, da nas malo podučava. I tako dođu rezultat. Kaže, ovaj pacijent ima hipokaliemiju, niza kalijemu. Mi kažemo, nema biohemija, nije stigla biohemija. Ma, kaže, pusti biohemiju, to nema veze biohemija. On ima nizak kalijum, će da umre zbog niskog kalijuma. I kako on to... Pa prepozna to što ja vam kažem. Prepozna. Prepozna iskustvo, pa iskustvo ga naučio da prepozna. Znači, iskustvo može mnogo da vas nauči, ako gledate, može mnogo da vas nauči. Ali to mora da se vi potrudite i da neko hoće da vam otvori malo. Znači, i da vas neko nauči, ali vi da hoćete to da naučite. Jer kogod hoće da nauči, ima od koga da nauči uvek. Kogod neće, ne može niko ni od koga da nauči, ne vredi. Da. Kako čovjek sam da li može sam nekako da pomogne sebi, eto? Pa može sam da pomogne, ja sam 100 puta smo rekli te pojave koje su manifestne, koji ima česte infekcije, koji kašlje često, koji se zamara, umor, nema sna. To je baš taj umor i to neispavanost. Ma to je neispavanost, to je greška, to nije neispavanost, nego on nema kiseonik, davi se. Razumete li? Ima ozbiljan problem, kako neispavanost. Sa plućima, tako? Ma ne sa plućima, sa krvnim sudovima, sa protokom krvi ima, ne sa plućima. On baš tako ide kod pulmologa, on mu kaže nije ti ništa, ide kod kardiologa, on mu kaže nije ti ništa. A to što mu ne prolazi krv, to ko te pita. Razumete li? Oni mu rade sve, snimanja, sve, i opet ništa se ne popravi, ne nađe. Zašto? Zato što ne vide celu priču. To vam kažem. Znači, medicina je tako, on kad ode kod pulmologa, njemu se zna, on će da mu snima pluća, raditi funkcionalno ispitivanje. Sve će da radi i na kraju će da, kako kaže, on će da mu da pumpicu, da suzbije kaše. I to je takva priča. Ovaj će da mu ne lupa srce, ona će da mu da ga ne boli stomak i sve tako redom. I svi zadovoljni. Svi zadovoljni, samo pacijent nije zadovoljni.
To je ta medicina koja je krajnje simplifikovana, pojednostavljena, neintegrisana, ne vidi sve, nego vidi na parče, a to je sve napravila farmakoindustrija. Jer za svaku ima poseban lek i šta sad ću da gledam drugo kad ja samo sam zainteresovan taj lek da dam. Razumete? A od kad je to krenulo kod nas, recimo? To nije bilo uvek kod Pa nas? nije bilo kad sam ja bio dete, nije bilo, dugo nije bilo to. Dugo nije bilo, ali to u poslednje vreme je vrlo žestoko krenulo. Vrlo žestoko krenulo. Je li to 2020, mislim? Pa ne, i ranije. I ranije? I ranije je bilo to. Znači nekih 15 Pa da, godina. pa pazite, uče se doktori da je lek taj koji leči. Znači, ako mu ne date lek, pacijent je nezadovoljan. Nikakav savjet ne prihvata. Pacijenti su deo priče, nije sad samo da krivimo doktora. Ako vi ne date lek, on se rita, buni se, protestuje. Razumete me? Šta mu, došla tu majka jedna, bebo nosi 2 meseca, kašlje sekret. Ja kažem, vi se trujete, vi ga trujete mleko da napušta. To rekao, mleko mora da izbacite, inače će da ubijete dete. Jer to je rešenje za dete, to je rešenje. Sestra mi sutra dan kaže, izašao na internet i napisao, ja ga vodim da pregleda dete, on meni priča šta ja da radim. Evo vidite sada. Naprimer, do te mere ona je indoktrinisana, da ona očekuje da ja njemu dam lek koji će da zaustavi taj kašelj. A taj lek ne postoji. Dok se truje, ono će da kašlje celog života. Jeste mi razumeli sada? Ali ona to rešenje neće, jer je tako naučena. Tako je sistem naučio, takva je zdravstvo. Očekuje da ode u apoteku i da reši problem. Očekuje da uzme lek iz apoteke koji će da reši problem. Ne kaže da nema takvih lekova koji mogu da poprave malo priču, ali neće da ga izleče nikako, ni po tačkom razu. A koji su kvaliteti leka u apoteci? To je pa drugo pitanje, znači sad, to je pitanje, ima lekova koji su kvalitetni, ima recimo, znači to vitaminima koji su prazni, nema ništa, pošto ja njima to proveravam. Znači pije mesec, pije 2, pije 6 meseci, pije 12 meseci, ništa. Prazno, sve prazno. Da mu neki drugi, on se popravi za mesec dana. Znači nemaju aktivnu supstancu. Da. Nema. Znači, pazite, ima i druga stvar. Ne rešava se samo to dodavanjem vitamina. Znači, on troši vitamine. Zato su oni niski. Kad mi popravimo ovo što sam rekao sa hranom, kad popravimo, onda on manje troši vitamine. Onda mu ne treba toliko vitamina. Da, naravno, to je B-kompleks koji se stvarno trebalo, tako? Pa i B, pa i D, pa svi vitamini. Svi se oni troše kad imate razboljavanje, kad imate poremećen sistem. Vitamin D je vrlo važan, recimo, za detoksikaciju. I svako ko je bolestan i on ima nizak vitamin D. I mi možda dodamo vitamin D koliko hoćemo i mi njemu pomažemo, ali ne rešavamo problem, mora da mu rešimo to curenje creva, hranu da popravimo, da ga dovedemo ispravno. Jeste mi razumeli? Da. Sirova ishrana, tako? Pa ne samo sirova, nešto ne može da bude sirovo, ali mora da bude zdravo. Znači, ne sme da bude hrana sa kom je u neprijateljstvu, to zato ne može univerzalno. Vi sad kad mene pitate koja je to hrana, za Miku je jedna, za drugog je drugo. Jednome jedno smeta, drugome drugo. Svakome kome smeta, ko ima problem sa stomakom kad pojede nešto, to ne sme da jede, a to ne znači da drugi to ne sme da jede. Jeste me razumeli? Dijetetičar, na primjer, on drugačije gleda. On kaže možda jedeš krompir, možda ješ ovo, možda ovo da je 2 kašike, ono 3 kašike, ovo to. Jeste tačno, ali ako mu on smeta, on ne sme ni 1 kašiku da jede. Da. To je imunologija u tome specifična, što ona gleda individualni odnos organizma prema hrani. Da li je ona prijateljska ili neprijateljska. I tako rešava stvari, što uklanja ono što je neprijateljsko. Ste me razumeli? Da. Ne univerzalno. Sve pa mora i čaša jogurta da bude posle toga. A on recimo se truje mlekom. Kako to može? A neki su veliki zagovornici tog vitamina C, čak i neki političari iz okruženja kažu da je vitamin C može mnogo toga da pomogne i da spasi. Pa ne, vitamin C je mnogo važno. Dobro, političari, oni nek se mešaju u politiku, šta se oni mešaju u medicinu? Ali čisto savjetuju ljude, narod, da koriste dosta vitamina C. To je politička propaganda. Čim političari nešto pričaju o zdravlju, to je već kriminal. Da se razumemo.
To nema veze, mislim, sa životom. Znači, toliko je izgubljeno Pa poverenje u političara. ne, nije poverenje, on prosto ne zna to. To kao Jadar priča kako se popravljaju kola. Ja mogu ja da pričam? Ja mogu da pričam, znači, mogu da imaju dobru želju, mogu da kažu, eto, savjetuju stručnjaci, ne kažem ja da nemaju oni prava da pričaju, ali hoću da kažem, sve to individualno, to nije uvek isto, svaki drugi ima drugi problem, to neko ko se baš bavi time, pa i on možda pogreši, ali on neko se ne bavi time. Znači, mnogi imaju nedostatak vitamina C, to je tačno, ali naročito imaju nedostatak vitamina C što su ti lekovi kojima supstituciju pravimo prazni. Oni se troše, svi se troše, kada on ima problem zdravstveni, oni se troše. I vitamin C se troši, i vitamin D se naročito troši. I svi se oni troše. Ja sam to još pre možda 20 godina unazad pročitao, znači kalcifikacija krvnih sudova. To je u stvari to blaži oblik skorbuta, znači nedostatka vitamina C. Pa ne, nije samo to, znači tu imate i masnoću, pa kalcifikacija se pravi kad se masnoća taloži, pa nedostatak vitamina D, a ne da zbog vitamina D se kalcifikuju krvne sudove, nego nedostatak baš. Nedostatak vitamina D. Ali previše vitamina D navodno... Koji previše? Previše, znate koje su previše? Ogromne doze. Neki pacijenti moraju da piju ogromne doze vitamina da bi preživeli. Pazite, dok im se ne reši osnovni problem. Ja sam imao pacijente koji su pili po 50.000 jedinica dnevno. 80.000 jedinica dnevno. Ne mogu da prežive bez toga. A sad, na primjer, piju 5 jedinica dnevno. Kad smo im rešili problem, ste me razumeli? Da. Nije samo stvar da mu dajete stalno vitamin, nego mora da mu rešite problem. Kad mu rešite problem, onda mu ne treba takva količina. Da se nađe uzrok. Da se nađe uzrok, a uvek može da se nađe uzrok ako se vi potrudite da ga potrebite. Uvek se nađe uzrok. I onda se dovedu u red, izleče se, nemaju više nikakve probleme. Znači, budu u teškom stanju, imaju loše simptomatologije, života su ugrožene. Kad se to dovede u red, sve se prevaziđe. Taj long covid, takozvani. Da. Kako on, pošto je to sada dosta aktualna tema, kako on da se Pa to je spike protein. Aha. To je spike protein, to je otrov, to je trovanje. Znači, kod COVID-a je trovanje suština. Zato je bilo koagulacija, zato što smo mi se aplitali, mislimo da je zapaljenje pluća. Ne, ono je tromboza. Poremećaj koagulacije, oštećenje krvnih sudova. Razumete? Dok smo mi to ukapirali, mnogi su pomrli. A ne možete odmah da ukapirate kad niste imali prethodno iskustvo. Znači, kod COVID-a, znači, kod vakcina, messenger RNA, taj se spike protein proizvodi jako dugo. I tam neki misle čak i celog života se proizvodi. I on se stalno truje. Jer to nije vakcina kao što je bila vakcina ranije, da se napravi vakcina pa se lokalno da, pa se da adjuvans i onda se napravi odgovor. Ne, nego se sve ćelije zaraze spike proteinom i sve ćelije počnu da emituju. I svaka ćelija emituje, a to mi smo znali ranije da imunitet se ne postiže količinom, nego baš naprotiv treba bude malo antigena da bi se napravio kvalitetan odgovor. Sad je ovo bilo na aglu, pusti svaka ćelija da sintetiše i onda šta se dešava? Dešava se hronični umor, baldiso, nema snagu, nema energiju, često se razboljeva. Razumete li? I to je znači trovanje u pitanju? To je u stvari trovanje. Trovanje. Da li može to da se reši? Pa ne znam kako može da se reši, sad ima nekih pokušaja, ima detoksikacija, vitamin D je dosta dobar da to može prilično da popravi, ali nekada je to, boga mi, poprilično veliki problem, mnogi ljudi su stradali zbog toga. Mnogi su stradali. To je bila lako obećana budućnost, napravila farmaceutska kuća i sada ona to kaže, to je jedino naše, je jedino dobro, svi drugi ne valjaju i tako dalje, međutim nije baš tako. Ispostavio se baš da to je najgore. Mnogo ima neželjenih efekata i komplikacija toga. To je kao ona priča o zemlji Dembeli, ajde dođite ovamo sve dobro. Sve je tako. A pritom ti ljudi koji su to napravili nikad se nisu bavili vakcinama, oni su se bavili biološkom terapijom. I to jeste biološka terapija, to nije vakcina uopšte.
Jer mi smo znali da nikakva velika količina ne može da napravi dobar imunitet, samo mala količina antigena. Razumete li? Te vakcine koje su bile za decu, znači ranije, koje su na drugom principu pravljene. Znači, mala količina antigena pravi odgovor i to je to. I dosta, mislim, I to je bilo dovoljno. To je dovoljno i to je bilo štitilo od silnih bolesti. To su te dečije vakcine koje su ranije pravljene, a sad su i ljudi i njih počeli da sumnju, jer misle da su počeli da prave kao vakcinu protiv COVID-a. Razumete? I kad jednu stvar uprskate, onda se to nepoverenje širi, sad svi sumnju, svi. Jer svako ima neko iskustvo, komšija, prijatelj. Razumete? Da, čuje se od usta. Čuje se od usta do usta. Ne može to da se zaustavi, bez obzira što izlazi propaganda kako to od samih bila ravnozemljaši, antivakseri i sve to. Mislim, sve to možda se priča, ali onaj ko ima problem, on zna tačno šta je problem. Razumete? I vi ćete pre da verujete svom prijatelju, nego što će verujete nekom tamo na TV-u. Da vome koji izađe pa priča, to nema veze, mi garantujemo za to. Šta vi garantujete za to? Kad čovjek... Pa čovjek ima i slično iskustvo sad, ja mogu da pričam šta god hoću. Da. Ajde ovako za kraj, šta vi mislite, na koji način je ta zadnja bolest, ta pandemija prošla? Kako su ljudi zaražavani? Pa misli se da je to veštačka bolest. Ipak se, znači, od usta do usta ovako, znači... Ma nije od usta do usta, pa ne, pazite, ima naučnika svetskih, ima Nobelovaca koji su pričali da je to veštački proizveden uzročnik, ima. Mislim, ja nisam u toj oblasti do te mere duboko da ja sad mogu da tvrdim da je tačno ovako ili onako. Ali ima Nobelovaca koji tačno pričaju ono što oni znaju. Naprimjer, jedan priča kako je našao tragove HIV virusa u tom virusu. Pa kaže, oni mu kažu, to nije tačno. Kaže, pa ja sam otkrio HIV virus, dobio Nobelov nagradu za to. Kako vi meni možda kažete da ja ne znam, a vi znate? Kako to može? To vam kažem, tu se umešalo, mnogo se umešalo politike, propagande, interesi finansijski. Bilo je Pfizerova vakcina da štiti 95%, na kraju se ispostavilo da ne štiti ni 5%. Ne u kontru. Pa da. Znači, te zemlje gde se najviše vakcinisalo, počeli najviše da se razboljavaju. Znači, razboljavaju se maltene od vakcine. Zašto? Zato što ima spike protein. Sad ima i drugih vakcina, mogu i druge vakcine da se prave, sad ne mora da znači da baš svaka vakcina možda bude problematična. Ali hoću da kažem, grlom u jagode se to zove, znači, na brzinu, mi smo napravili najbolje, finansijski naš interes veliki i onda svi će da kupe koliko hoćete. Pa Evropa kupila po 10 Pfizer vakcina za svakog stanovnika. Po 10. Sad možete da zamislite šta je to. Ko je to profit? I kome će da daju te vakcine? Ja mislim da su jedan deo i bacili već. Pa naravno će da bace, nemaju šta da rade sa tim, naravno. Ali hoću da kažem, eto, to je ta priča gde nedovoljno informisani ljudi donose i imaju moć odlučivanja. Ja baš ne mogu da verujem da nema ni u Nemačkoj, ni u Francuskoj, ni u Švajcarskoj mudrih ljudi koji sve to nisu znali, pošto su oni i tada pričali, jer ja sam nalazio izvori u drugim, u naučnim sredstvima informisanja koje nisu komercijalizovane. Sve je bilo pametnih ljudi koji sve to pričaju, ali neće niko da ih čuje. O tome se radi. Mi smo ušli u veliki raskorak između naučne medicine i komercijalne medicine. Naučna medicina se ne podaštava. Forsira se komercijalna medicina. Ko pravi studije o lekovima, farmaceutske kuće? Kako prave? Pa tako što plate velike pare da se napravi studija. I onda to bude standard, tako treba da se leči. Da bi prodavali taj lek. Ne kažem da ne treba da se rade te studije, ne kažem, ali hoću da kažem da može da bude i velika zabluda i velika prevara. Da. I evo još jedno pitanje za kraj, šta mislite o toj veštačkoj inteligenciji i najave da će da
zamenili lekari? Pa ne, to me pitao jedan pre više godina, ja sam mu rekao, to kad dođe, mislim, medicina i danas je u velikoj krizi, ali kad to dođe, onda više medicina neće da postoji. Znači, hoću da kažem, neću da kažem da veštačka inteligencija neće da ima primetu, robotika i tako dalje, industrijska proizvodnja, čišćenje kuće, mislim, ono što kaže Bosanac, kaže, napravili veštačku ženu. Znači, sve može da bude, ali to što su napravili veštačku ženu, to mislim u emocionalnom smislu sigurno je glupost, ne postoji. Tako je isto i ovde, individualno sagledanje, to što smo pričali sve vreme, znači, čovek koji se trudi da sazna ljudski organizam celog života, pa ga ne sazna. Kako će onaj koga programira da sazna to, da ga isprogramira za 2 sata ili za 5 sata ili za 100 sati? Kako će on znati sve to da isprogramira? A to u suštini mora da se isprogramira. Kako drugačije? Kako drugačije? Znači, to odmah je kontraverza, to nije moguće. To nije moguće. Znači, da se istisne individualno razmišljanje jednog čoveka koji je posvetio ceo život da nešto prouči i da razume sa šematizovanim kompjuterom, koji po definiciji mora da bude šema. Pa mi upravo sad pričamo da je to problem što sad se primenju samo šema, a ne misli se ništa. Da. Kao veliki problem. Pa šta će da bude kad to bude kompjuter? Ništa. Biće još većih profita za nekoga. Biće za nekoga, biće. Pritom, dešava se to, recimo, ta telemedicina, na primjer, na daljinu, na ostrvima, da neke mašine mogu nešto da prepoznaju kada ne može da se napravi kontakt. Ima nekog značaja, neću da kažem da nema nekog značaja, razumete li me? Ali hoću da kažem da ne može ali ne može da istisne disciplinu kao disciplinu, ne može. Individualca ne može da istisne niko. Koliko god se trudi. Pa evo, oni su se trudili da protokol, samo protokol. Ali kad se vidi da to ne pomaže ništa, onda mora da izađemo iz okvira toga protokola. Pa možda treba napravimo neki novi protokol koji će da bude antiprotokol. Profesore, hvala vam što ste bili naš gost. Pa hvala i vama. Poštovani gledalci, hvala što ste pratili ovu emisiju do kraja i vidimo se u sledećoj emisiji. Hvala i doviđenja.